Nije. To će mi prevrđati. Mirjana, Mirjana. Tamo broj se. Evo dobiš kitu da je. Ajde, druga. Ajde, ne vredi. Ne, ne, ne. Obriši. To se ovo kopati. Ajde se. Pa polovit ću. Kako druga čiji ovaj? Nije. Yes. Nije. Nije, nego ti ne umeš. Polovit, polovit. Ajde, pusti to. Ajde. On je vređersno. Ajde, danas s nami. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem Žiki rođendan, rođendan, rođendan. Živeo, živeo i sreća nam bio. Živeo, živeo i sreća nam bio. Koliko godine puniš, Čiko? 7, 7. Glava u tortu. 7. Pa pali, ajde, pali još. Ajde, Dimitri, sad ću. A, te još jednu. Ja kad pitam, koliko imaš godine? 6. Ti, baba, rekao ja 7. Pali, pali, pali. Dimitri, ajde, ajde. Duvajte. Duvajte, Dimitri. Ajde, još jedno. Eto, 7. Pali. Ja se duvam, vi se duvam. Ja svi duvajte. Ma duvajte na trećete. Svaku svoju ženu pričate. Ajde, stani, stani. Tri, stani, Petra. Stani. Petra. A ja na tri, četiri sad. Ajde. Ajde, svi sad. Četiri, pozor, stani. Ajde, Petra. Bravo. Ajde sad za Petru. Ajde za Petru. Za Petru posebno. Ajde sad za, samo za Petru. Za Petru, ajde, ajde svi sad. Ništa bez Stefanje. Da ne rođe. Sad Petra. Bravo. Bravo. Još jedan put, ajde Petra. Koja, brate? Dosta, još jedan put, peti put. Dobro, dobro. Ajde, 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 ajde. Kad imaš i biti u svojom. Ja. Čičarica mi se što. U kafaniku moj ima. Svojom pesmu. Mirjana, evo vam puti! A što pustiš, Mirjana? Daj to! Daj to, jedan! Daj!